konačno završeno dvorište, rekonstrukcija. Kako je bilo do sada, kakvi su utisci? Lepo ste rekli, konačno smo jedan projekat dugogodišnji priveli kraju. Još uvek nije kraj, ali 99% završeno. Kao što i vidite, izuzetno lepo dvorište, puno rade i truda je uloženo da se do ovog dođe. Izuzetno smo zadovoljni, ovom prilikom mogu da se zahvalim svim ljudima koji su na bilo koji način učestvovali i dali doprinos izgradnji ovako nama lepog dvorišta i sportskog terena. Nadam se da ćemo umeti njima da rukujemo i da čuvamo i da nadograđujemo. Nastava fizičkog vaspitanja je dobila mnogo na ovako konformnosti i uslovnosti. Mi smo bili škola sa najviše povreda unazad nekoliko desetina godina upravo zbog loših sportskih terena. Sada, eto, vidite da imamo izvanredne sportske terene. Nadam se da će nivo nastave fizičkog vaspitanja da se podigne na mnogo veći nivo i da ćemo i kod dece izazvati neku veću volju i želju za bavljanje sportom na ovim terenima. Planiramo da ove terene u letnjem periodu, vidite da je dvorište jako dobro osvetljeno, da damo na korišćenje i u večernjim satima i našim učenicima i svim mladim ljudima koji žele da se rekreiraju na pravi način, bit ćemo tu da im eto omogućimo da se bave sportom. Pomenuli ste da je 99% radova završeno, šta je ono što je ostalo? Pa eto, vidite, nisu završene ovaj zid prema ovim garažama do kraja, to je bio nedostatak i vremena, a i sredstava, i nismo imali vremena da ove travne površine zasejemo travom, to ćemo uraditi sa prvim prolećnim danima i verujem da će i trava ozeleni i ove tujice kad porastu da dvorište dobije još bolji izgled. Možemo li samo da podsjetimo koliko je para potrošeno na sređivanje dvorišta i ko je investitor? Pa ja vam najtačnije ne mogu reći koliko to košta, najtačnije mogu vam reći ljudi iz direkcije koji su 90% sredstava i finansirali i kontrolisali. Mi smo iz škole uz saglasnost skupštine i rebalansa budžeta uštedom nekih sredstava doprineli da eto nešto bude završeno i po mojoj nekoj računici, ali kažem slobodna procena je negde oko 13-14 miliona dinara.